Danas Miloslav je svoj prvi rođendan i sada će da pokuša da napravi prve korake. Ajde Miloše, sad sam ti kupio ovo, ali da priđeš da ga uzmeš. Ajde, uzmi poklon. Priđi, ajde. Ajde, priđi. Ajde, još malo. Ajde, ovdje dođi. Ajde, evo ti. Uzmi ovo. Ajde. Ajde, kreni. Kreni, nisi krenuo. Bravo, aj još jedan.